Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro. Ti si danas zadužen za nošenje, ha? Kesa. Gdje nam je auto? Evo ga. Danas pravimo malo drugčiji vlog. Danas smo ja i Ajo zaduženi za kupovinu, vjerovali ili ne. Beca nam je ostala kući. Stavlja je nazad te kese u gepek. Samo baci u gepek. Aj sam stavi, nema veze. Tako, stavi sve. Dobro je. Čenisa vozimo, on ima jedan termin. A ja i Ajo idemo. Gdje? U kupovinu. Idemo u kupovinu. I moramo oprati auto. Belma nam je ostala kući, ona hoće malo stan da poradi. Jenny ima jedan važan termin. Tako da smo ja i Ajo danas u velikim obavezama, a Jare? Da. Idemo prvo da operemo auto. To ja rane. Bravo. A moraš sve ovako redom, vidi, ovo moraš sapjerat. Tako, bravo. Jesi umorio? Ja. Završili smo s pranjem, sad idemo gdje? U grad. Ili u Lidl. Idemo prvo u Lidl ili ćemo prvo kod Turčina? Aj prvo ćemo kod Turčina završiti. Aj dobro. Kupiti neke namirnice pa ćemo onda otići do Lidla. Može. Brzo smo završili pranje, a? Pa jesmo. Imamo ovdje dvije ove konzerve isto trebamo uzeti, moramo vratiti one flaše. Ja, evo sad ćemo, kako se zove, pokazat. I nešto smo zaboravili. Šta? Ovo ovdje. Koji? Au.
Nismo očistili. Hajde na veze. Nismo prepisali. Ja. Nema veze, hajde. To ćemo drugi put. Ja. Idemo i dalje za obavezama. Da. I sve zapamtio šta je mama rekla da trebamo kupiti. Pa nije rekla. Rekla je da je tebi napisala. Ma, kod mene spisak rekao da nije tebi šta rekla. Nije. Da nisi ti dobio neke posebne upute šta treba kupiti, ha? Nisam. Ništa. Jesi našao kolice? Hajde uzmemo lubenicu ovdje jednu. Koju ćeš? Vidi lubenicu. Hoćemo tu polovicu, ćemo... A evo ovu ćemo uzeti, ovu. Evo. Ova mora biti, ova mora najveća. Ova kad je žuta. Hajde tam. Hoći ti od kolice? Hajde. Malo se kaput, ali nema veze. Što su kaput? Pa dobro, Hajde. Hajde, ja moram čitat spisak realno šta moramo kupiti. Hajde, ovdje nema muzike, možemo kupiti. Hoće? Moram uzeti smo lubenicu, moram uzeti banane. Hajde dole na banane. Polako. Tu hoće. Hoćemo sam banana. Hajde uzmemo banane. Drži ti malo pivu. Pivu. Samo nam treba. Sad će Bajram. Sad će Bajram. A neće, kako će Bajram? Pa, Čekaj da vidim spisak. gledamo na i onda, ne znam kako se zove. Ovo ovdje. To su burme. Pa ja i posjećam se na Bajram zato što se tu uvijek jede. Posjećate na Bajram. Hajde idemo na... Šta sad? Ajmo tam, tu treba nam koja pašteta. Ajmo tam pravo. Čips, a? Evo pašteta. Hajde uzmi nam... Nemoj te, uzmi nam pol i one kic. Gore desno, desno. Uzmi te dvije i dvije kic. Eto, hajde sad vamo. Evo jedan. Ovaj domaćinski, jel? Da. Ovaj. Jedan zebrasti, ovaj što volimo. Eto išleri, gledaj. I oni naši. Europljen. Hoćeš uzeti sebi? Uzmi tu sa susama, možeš ti to jesti. Uzmi slobodno sebi. Ja sam ne smijem sa nosom. Ja. Ajmo sad treba ima vamo jaja, lijevo. Šta nam treba još, čekaj, moramo po spisku ja i ti raditi. Hajde tamo školjku jaja tražimo. Dole se ono skroz u čošku. Hajde sačekaj tu ja još donio da ne idemo da. Evo školjka jaja. Imamo problem. 9%. Prazna nam baterija. Hajde snimat ćemo koliko može pa ćemo da sa telefona. To uzmem. Ćevape. Nemoj zeleni, crveni kje. A to je pljeskavica. Čekaj. Eto i ide. Bravo. Sakrili se ga. Sakrili. Eto sad, sakrili se, ne?
Ja. Aj Šta tu sad? gore još lijevo. Salama, jel? Uzmem još salamu i sir. Tu lijevo, ne? Ja. Na salami. A desno. Evo salami. Koju ćemo, vidiš imaju poli. To je velika, nema, uzet ćemo ovu malu tamo, imamo još kuću. Ovu pilku, ja. Evo. Ta nam je dovoljno. Hajde dole još pravo na sir. Da nam taj jedan sir u listiće. Veliki gouda. Taj. To. Hajde stavi. Čekaj da vidimo još spisak. Mislim da smo mi sve uzeli, ha? Moramo ići sad u Lidl. Ne znamo, ćemo uzmati ovaj Dimko, ja mislim da imamo još kuće. Pa ne znam, bili smo neki dan jel sa makaronom. Ništa, ovdje smo mi završili, ajmo sad u Lidl. Hajde. Može. Evo. Šta nam ono ovdje treba? Letine i kisine. Aj tu dole da nam uzmeš 4 letine. Da, letine. Ajde dovoljno 4 letine. Ako imaju. Ali nemaju, aj. Hajde dalje. Šta nam treba sad? Kisela. Jesu li ti sebi šta naš? Kako? Ne, tam s druge strane. Ne možeš odatle izvlačiti, ako izvučiš odatle ruši se kula. Ruši se kula od karata. Onda. Aj gore. Šta ćeš tu? Ajmo vam gore. Ajde vidimo, trebamo još šta je što zaboravio. Vidi ispred polica ovdje. Jesmo šta zaboravili? Da, zato što ćemo ići tamo pečoni, kako se zove? Što to? Majs. Treba li ti ono crno? Aj, treba nam čumur, dobro. Bravo. Bravo, čumur nam treba. Imamo ostalo sve, a? Da. Treba nam čumur i treba i nam one kocke, pošto ćemo sutra roštilje potpala. Hajde nađemo tu. Čekaj, da li nam treba ovih jogurta, nisam pitao sam. Mislim da imamo jogurte. Hajde samo nađemo čumur. Ako hoćeš sebi nešto još uzmi. Ono kako se zove, kako? Ali nema to sad. Ha? Nema to sad.